Razgovor novopečenog brašnog para prekinut je. Tara Simov i Filip Đukić sreli su se u dvorište i porazgovarali u Đukićevoj bivšoj devojci Ivi Grgurić. Kako je to namazano da igraš reality, da si joj rekao da ćeš da se središ, da nećeš da piješ do kraja, pričala je Tara. Da, to sam joj rekao i onda je počela da jede G. Hoću da budem sama, potvrdio je Filip. Tara je zatim vrisnula i sve snage usred razgovora. To je leptir bre, smirivao joj je Đukić. Detaljnije na zvaničnom YouTube kanalu Zadruke.